matematiku na neki zanimljiviji način. I matematika jeste jedna od najstarijih nauka i može da bude jako zanimljiva. Pa sam danas za početak želela da vidite neke zadačice koji... ako možemo da ustanemo, da pređemo ovde, da se upoznamo kroz jednu igricu malo. Napravite mjesto da svi stanete. Sad će prvo, idemo redom i svako će da kaže svoje ime, a svi se da bi pušite što više da zapamtite. Ajde, možemo početi sve. Benji, ja se zovem Benji. Ja sam Stefan. Ako ne znate kako se zove, bacate lopticu bez da kažete ime, a osoba vam vraća lopticu i kaže svoje ime. Kako bi ga vi zapamtili? Ja.